šuma, desno četinari. Gde si bečep? Trnov tamo vidim. Nema nigde nikoga, živo to što nema, lovci sam. Trenutno ništa. A je gore ovaj što čuva Igor? Nismo ga videli. Zaključeno beše, nemaše nikoga u karavu. A nema ni vozilo. Aha. Lovci imaše malko od karavu na gore prema ovoj. Prema... Mi smo na vrh bili vamo, skroz na... Na, krvavi kamen. Na granicu. Ja sam Čikađura. Jest, to je ja granični kamen, pa na to treba da vidiš. Ali krvavi kamen je ovde, vidiš gde je. Da, tu smo bili 100%. Garantovano jer smo našli... Pa beli kamen, gde je beli? Evo ga beli kamen, da.
Krvavi kamen treba ovde da bude 1730 metara. 1730... To je to, 1738. Ovo su sve niži vrhovi, vidiš. 1724, 1679. 1918. godine, nova granica. Stara granica je bila tamo na Đuru. Da, to znam. I tu granicu je orao moj pradeda Stojadin. Imao najbolje volove i on je orao od Lisac do Palju. Za ne znam koliko dana je to izor, mora jedan put na ovu stranu, pa drugi put na graničnu liniju da povuče. Graničnu. Gde je granje između tog kamenja, tu mu je bilo. Moja majka mi pričala je, pošto ona pamtila deda je prvi put onda pustio suzu. Tu kad je trebao da, jer ovo je bila bugarska teritorija. Da. E sada deda to ustupa Srbiji. Da. I ide tamo, ali dobro, ništa. Taj je bio Englez, Francuz, još ne znam koje, i dobio je na poklon ralicu tu. Nemačke proizvodnje je Leipzig, to i dan danas čuvam. Treba da je malo iz peskari, sa kojom je orao granicu u 18. godine. Mm.